puta? Sigurno. Večerica, sveće. Ja mislim da nema šta nije bilo. Dobro. Spremni za 6. pitanje? Jesam. U nastavku emisije pogledajte Da li svoje ljubavnice dovodite svojoj sestri u kuću? priznanje, Da li ste ikada istog dana polno opštili sa ženom i sa ljubavnicom? kajanje, Da li ste ikada imali ljubavnicu za koju ste se žalili da ju je teško seksualno zadovoljiti? trenutak istine. Idemo na 6. pitanje. Da li volite svoju ženu? Ako sva pitanja budu ovako laka, ja sam osvojio 5 govor, je i definitivan je da i to jako mnogo. Vaš odgovor je istinit. Ja ne lažem. Kako se osjećate? Ja? Da, Sa njim uvek dobro. stvarno? Da. Bez obzira na sve što ste proživjeli. Bez obzira. Je vam laska ovo što ste sada čuli, znači odgovor je poligraf je potvrdio da voli vas vaš muž. Pa to ja znam od prvog dana. Tako. Tako da ništa me ne iznenađuje. Ako 100.000 dinara imate, ja vam čestitam. Možete čestiti 100.000 dinara i zaradio mi je drog. Ovo je prva runda. Hvala. Hvala. I gde smo sad stigli? Sad ćemo ovako. Imamo drugu rundu. U drugoj rundi ima 5 pitanja, ne 6, nego 5. Dobro. Biće teža pitanja. Biće i neprijatnija. Ako na svih 5 pitanja odgovorite iskreno, zaradit ćete 250.000 dinara. U svakom trenutku možete odustati pre nego što pročitam pitanje. Ako odustanete, imate 100.000 dinara. Ako slažete, nemate ništa. Recite mi vašu odluku. Da li odustajete sada i idete kući sa 100.000 dinara ili idete dalje? Dobro. Moj konačan odgovor je da idem u drugi krug. Odlično. Idemo dalje. Trenutak istine. Miodraže, drugi nivo sastoji se od 5 pitanja. Biće intimnije će biti pitanja. Samim tim i teže. I ako odgovorite iskreno na svih 5 pitanja, imat ćete 250.000 dinara ukoliko želite dalje i da ostanete. Znači, odlučili ste se da idete na drugi nivo. Jesam. Dobro. Idemo na 7. pitanje. Da li mislite da izgledate bolje od većine vaših vršnjaka? Da, tu nema šta da razmišljam. Da, konačan odgovor. Vaš odgovor je Gledam. istinit. Hvala. Koji stopa ste to rekli? Rekli ste onako koji stopa, to odmah. Ja to stvarno mislim. Stvarno mislite. Evo da pitam vašeg drugara. Vi ste mlađi od Miodraga ili? Mlađi. A on misli da bolje Jel mislite da bolje izgledate od vašeg druga? Svako. Svako. Pa ja ti nisam vršnjak. Pitanje ti je bilo za vršnjake, ja sam mlađi od tebe. Ali on misli i od vas da bolje izgleda. Sad je rekao. Dobro. I vi mislite da Miodrag bolje izgleda? A ja mislim da sam bolje od njega. Sve u svemu, sva trojice mislite da ste frajeri. A, da. Pa ja ne znam za njih, ali ja znam za sebe. Prvo si detektor laži, on ne laže. Tako i treba. Dobro, hvala lepo. Lepo smo odgovorili na ovo pitanje. Spremni ste za 8. pitanje? Jesam. Pitanje broj 8. Da li ste ikada ženu uveravali da vam priče o preljubama podmeću politički neprijatelji? Da. Koliko se sećam, da. Vaš odgovor je istinit. Hvala. Pa strašno me zanima kako to radite. Koje? Kako uveravate ženu da vam preljube podmeću politički neprijatelj? Šta, podmetnula vam demokrati? Jeste vi udati? Jesam.
A hoćete od mene da kupite fazon pa da vam kažem kako izgleda? Ne, ali ne mogu da... Ne, znači, neću da odgovorim na to pitanje. Dobro, ne. kažite mi, molim vas, moram da pitam vašu suprugu. Šta kaže? Podmetnula mi priču demokrate. Ne. Nego? Većinom što objašnjava upoređuje sa politikom. Kao politika je takva, To pa i mrzeme. ovo je takvo. Jer vi verujete u to? Što on govori? Pa verujem zato što ga volim i što me voli. Mada neki put i nije istina, ali ajde. Dobro, hvala vam lepo. Lepo. Znači, došli smo do 9. pitanja. Miodraže, imate takvu suprugu koja vas podržava, da stvarno trebate da cenite i da poštujete. I tu je dobar deo vaše porodice večera sa nama. Jesu oni došli po direktivi? Jeste vi njima rekli vi morate da idete sa mnom ili... Ne, oni su i razgovarali, njih je i pozvao, to je Pink, to je njihova dobra volja. Dobro. Da li će doći ili neće, supruga je, moram istinu reći, bila u strašno velikoj dilemi, nije želela da dođe, ona je jedina koju sam ubeđivao, da tako kažem, da dođe, da shvati da je ovo samo jedna vrsta igre jednostavno i da neće biti nekih problema tu, bez obzira koliko pitanja budu nezgodna. Idemo na 9. pitanje. Da li ste u poslednja 3 meseca imali seksualni odnos sa svojom ljubavnicom? Je li neko pritisnuo taster? Vi ste pritisnuli taster. Sami ste to odlučili, bez dogovora sa porodicom? Dobro. U ovom slučaju, pošto je vaš prijatelj odlučio da vi nećete odgovoriti na pitanje, mi idemo na pitanje koje je zamena. Dobro? Znači, to je još uvek 9. pitanje, koje je zamena. Spremni? Spreman. Spremni. Idemo na zamenu, 9. pitanje. Da li ste sigurni da nemate vanbračno dete? U nastavku emisije pogledajte Da li svoje ljubavnice dovodite svojoj sestri u kuću? Priznanje, Da li ste ikada istog dana polno opštili sa ženom i sa ljubavnicom? kajanje, Da li ste ikada imali ljubavnicu za koju ste se žalili da ju je teško seksualno zadovoljiti? trenutak istine. Trenutak istine. Da li ste sigurni da nemate vanbračno dete? Moj konačan odgovor je ne. Vaš odgovor je istinit. Moram da pitam vašu suprugu, jeste znali za ovo? Da Miodrag nije siguran da nema možda vanbračno dete. Ne. Prvi put ste saznali večeras. Da. Nikad o tome niste razgovarali sa vašom ženom. Po mom poslu. Izabrali ste ovaj trenutak da to kažete. Mogu kontra pitanje? Ne može.